Dobar dan i dobrodošli, 9 časova 17 minuta, pokazuje časovnik Nive prometa. Ponedeljak je, znate već da je to jedan od razloga zašto govorimo o zdravlju, drugi nam je nametnulo ovo lepo vreme i ne samo da nam je nametnulo razgovor, nego i temu istog. Najprej da poželimo dobrodošlicu Stevanu Stevanoviću iz Apoteke Nana. Stevane, dobrodošao. Bolje te našao, zadovoljstvo je moje da svakog ponedeljka budemo ovde sa tobom i da krenemo uspešno ovu narednu nedelju koja nas čeka. Jeste, da bi krenuli uspešno, odnosno da bi pomogli da većina ljudi krene uspešno, ajde sad većina, ali veliki broj ljudi koji ima probleme sa alergijama, tema je upravo ta, problemi sa alergijama. Jeste, alergije mnogo velike probleme prave i mnogi ljudi kažu nikad nisam imao problema sa alergijom, ali eto, krenulo me od ove godine, što je čest slučaj u apoteci, svakodnevno dolaze ljudi i traže spas kod nas. Što se tiče alergija, mogu reći dakle da alergije nastaju kao problem imunodeficijencije, odnosno pada tog nekog imuniteta. Ja ću pričati o svim mogućim alergijama, ali najviše ću se fokusirati na ovo lepo vreme i na te alergene koji, dakle, iz spoljašnja sveta nam čuda prave u organizmu. Zašto nastaju alergije? Alergije nastaju zato što naš imunni odgovor je slab i onda jednostavno dolazi do opterećenja ćelije i oslobađanja takozvanog histamina iz ćelije koji dovodi do tih nekih simptoma. Konkretni simptomi za te alergije jeste taj neki zapušeni nos, pa ne znam, svrab u očima, pa čak i da uši zaglunu. To su ti neki blaži prvi primarni simptomi alergija, ali u nekim težim slučajevima alergije može čak doći i do teškog disanja, pa čak i do depresije disanja, jer jednostavno taj histamin toliko buja iz ćelija da jednostavno čovjek može da se i uguši. Da, tako to su već ekstremni, baš ekstremne stvari koje, kažem, mogu nastati i od ovih spoljnih faktora, ali, kažem, alergije mogu nastati i od hrane, mogu nastati i od lekova, ali eto, sad polako dolazi nam proleće i sad će da taj polen počne da se oslobađa iz biljaka i jednostavno mnogima će praviti problem, kao što su i ove zime ovi virusi mutirali, tako da jednostavno i ti alergeni u prirodi mutiraju i onda ljudi jednostavno imaju problema, iako nikad do sad to nisu imali. Dobro, mi smo naučili da tokom proteklih emisija vrlo često odabiraš temu na osnovu toga šta se dešava bukvalno u tvojim apotekama, odnosno koje su najveće pitanja i najveće potrebe potražnje za nekim lekovima. Da li su problemi sa alergijama ovim sezonskim već krenuli ili očekuje se njihova ekspanzija? Pa krenuli su, evo konkretno i kod moje supruge su krenuli ti neki prvi simptomi zapušenog nosa. Mnogi ljudi dolaze, uzimaju te neke preparate za koje oni misle da će da im pomognu, ali greše. Opet kažem, suština alergije jeste u jačanju imuniteta. Tako da je u ovoj emisiji zaista hoću da apelujem na ljude da obavezno uzmu na vreme. Sad je pravo vreme, zima je prošla, krenulo je proleće i sad je taj neki period kada treba da se razmišlja o toj preventivi, o imunitetu i odličnim preparatima koji će da smire koliko god to je moguće. Stvarno postoje neki ljudi koji jednostavno imaju problema sa svojim imunitetom i jednostavno koliko god da uzimaju te neke preparate, oni nažalost bore se tokom celog proleća, pa čak i leta kada dođe ambrozija da cveta, bore se sa alergijama, ali zato smo tu da ja ljudima kažem šta u tim nekim situacijama moraju da koriste. Dobro, dakle, jak imunitet nam može dosta pomoći ako smo alergični, a negde možda može i totalno pomoći. Da li se dešava da čovjek tokom svog života izgubi to što je alergičan na neki proizvod ili... Eto, zanimljivo pitanje, konkretno... Ja mislim da sam to načuo negde, kao mali bio sam alergičan na ovo, a posle se to izgubilo. Postoje, ta reakcija koja nastaje usled alergijske reakcije, oslobađanja tog histamina, zove se anafilaktička
reakcija. Međutim, postoje neke reakcije konkretno i na neke lekove, pogotovo ako se pogrešno kombinuju neki lekovi, tako da dobro si me naveo da pričam i o tome. Evo konkretno ja sam imao kao mali jednu opasnu alergiju. Nikad nemojte znači da pijete više lekova u isto vreme. Znači stavite u šaku i popijete. Eto, nisam nikad bio alergičan na brufen, i u tom trenutku sam popio zajedno sa antibiotikom i dobio sam tešku alergijsku reakciju gde je prvo krenulo, ali to je bukvalno minut nije prošao od kad sam ja to popio, alergijska reakcija je krenula. Počeo sam da u isto vreme dve tabletu antibiotika i tabletu brufena. Popio sam i bukvalno je krenulo da me steže u grlu. Tad, sećam se, bio sam 8. razred, baš sam prokomentarisao, jao mama, nešto osjećam u ustima, da mi se puće u usta, kao nisam se dugo ljubio. Tako sam rekao, kad me mama pogledala ovako, rekla ti imaš, to je neka alergija. Brzo mi je dala mi je antihistaminik. Dakle, kao što sam rekao, lekovi, to jest problem nastajanja alergije, upravo to oslobađanje histamina i zato postoje lekovi koji se zovu antihistaminici. Lekovi koji zatvaraju ćeliju i vraćaju taj histamin unutra i jednostavno pomažu da se to reši. Nažalost, eto, popio sam odmah taj antihistaminik, međutim nije potpuno smirilo sve te simptome, morao sam da odem u bolnicu, bili smo čak na letovanju smo bili, u Rafailovićima, sećam se, pa sam u Budvu čak morao ići. Sve se dešava na letovanju. A u tom trenutku, bukvalno svaki sekund je bitan. Jer zaista svi smo mi individualni, zaista od svakog od nas zavisi kako će ta alergijska reakcija da se pokaže. Eto, hvala Bogu, stigli smo na vreme, međutim, sutra dan, posle 24 sata, ništa nisam pio, opet isti napad, sam u apartmanu sam bio, brzo popio lek, trčao po njih na plažu, vratili se, krenuli opet da primaju antišok terapiju. Treći dan se osam od glave do pete. Znači, eto, to je jedan primer moje konkretno alergije kakvu sam imao, ali verujem da mnogi ljudi će se naći u ovoj nekoj priči, ali eto, to je jedan onako od težih oblika alergije. Kao što sam rekao, ti neki prvi simptomi su zapušenost nosa i ako osjetite da vam je zapušen nos, da teško dišete, pa čak osjećate neko gušenje, pa čak i taj neki suvi nadržani kašalj, eto znači da morate uzeti neke preparate. Prvo da smirite taj histamin, znači da potpuno zaustavimo, nakon toga, ako već niste na vreme, kao što evo sad apelujem na ljude da krenu na vreme da uzimaju neke preparate, a posebno bi za ovo vreme izdvojio jedan preparat koji se zove Polinol. Znači, Polinol je jedan homeopatski preparat, kao i u svakoj skoro emisiji. Uvijek se trudim da pričam o homeopatiji, jer homeopatija leči uzrok, ne leči posledicu. Nažalost, naši ljudi vole da leče posledicu, tako da to je eto, zato sam tu da im podignem svest i da im pričam kako i šta. Sad je pravo vreme za Polinol. Dakle, svi homeopatski preparati, znači koji imamo u apoteci, uzimaju se po toj nekoj šemi, gde se uzima čak do 12 tabletica dnevno. Otapaju se ustima kao bombonice, podižu imunitet, jačaju te neke sluznice koje su ulazna vrata upravo za sve te alergene i onda jednostavno ne može doći do te anafilaktičke reakcije, odnosno alergijske reakcije. Ali pored toga postoje sad i odlični nazalni sprejevi za nos, dakle Dimista, Allergodil sprej koje bi takođe ovim putem spomenuo i rekao da slobodno ljudi koji imaju problema sa tim nekim alergijskim rinitisom mogu uzeti i sad već da koriste polako dok taj polen nije počeo da se oslobađa i siguran sam da će mnogo manji simptomi da im budu alergije tokom celog proleća, a naravno nismo mirni ni tokom leta, kada dođe leto, kao što sam rekao, ambrozija kreće da cveta, to je nešto što je nastalo posle bombardovanja 99. godine, onako zasejali su nam zemlju sa tom biljkom koja je na neki način mogu reći da je neuništiva jer se svake godine ponovo rađa i pravi velike probleme ljudima i kažem, mislite na vreme, jer alergije možete da sprečite ako jačate imunitet i na vreme krenete da pijete te neke lekove. Sad interesuje ta alergija na te neke
na cvetanje nekih biljaka i među njima i ambrozio. U kom to stepenu je ta osetljivost? Ja sad eto nisam alergičan, pa ne mogu to da ocenim, a verujem da bi mnogi ovako interesovao. Da li je neophodno prođete recimo baš pored zasada te biljke ambrozija ili jednostavno možete biti i mnogo dalje od toga, a opet doći do vas taj polen i to kako to, znamo ne mace sa to polen, neko i na to alergičan, pa one lete svuda oko nas, da li je potrebno baš da budu tu pored naše glave ili mogu da budu neposredno blizini? Pazi ovako, naš kraj je jako vetrovit. To vrlo dobro znaš da Košava ovde je bukvalno Požarevac na 3. mestu u Srbiji što se tiče košave i vetrova. Znači, to su alergeni koji su, mogu reći, milimetarske, čak i manje od milimetarske veličine, tako da vrlo brzo se šire kroz vazduh i naravno, ako si blizu ambrozije i kao i na ovim reklamama što za upravo preparate prave drvo kao karakondžula se pravi, naravno da je veća mogućnost da nastane ta neka alergijska reakcija, ali svakako u ovom periodu lete ti alergeni kroz vazduh i vrlo lako mogu doći do svakog od nas koliko god daleko mi bili od tog nekog izvora. Znači ne mora biti baš da budemo tu mnogo blizu. Ali zato kažem, ako na vreme uzmete te neke preparate, kažem, nos su glavna ulazna vrata, znači to je dosta prokrvljeno i to odmah ide u cirkulaciju i odmah se taj neki histamin, naravno uglavnom u blažem obliku se oslobađa i ti simptomi nastaju, eto taj zapušen nos, taj neki suvi kašalj, ali ako uzmete znači nešto od tih preparata, siguran sam da ćete na vreme odreagovati i nećete imati tolikih problema. Ali pre svega toga tako podići imunitet, to je preduslov. Ne znam koju smo oblast ovde medicine, o kojoj smo oblasti medicine govorili, a da nije bilo bitno da imate jak imunitet. Imunitet je pokretač svega i zaista se trudim i u svakodnevnom radu sa pacijentima da im zaista skrenem pažnju, da im podignem svest o tome da od njihovog imuniteta mnogo sve to zavisi. Naravno, postoje neke bolesti koje su takozvane autoimune bolesti, gde čak imunitet radi protiv osobe, tako da u tim nekim slučajima ne savjetuju lekari da se uzimaju neki preparati za jačanje imuniteta jer mogu dovesti do pogoršanja te neke hronične bolesti. Ali, kažem, u ovom slučaju današnje teme alergije, imunitet je glavna stvar. Alergija jednostavno to je imunodeficijencija, znači oslabljen imunitet i naravno, ako dođe do te neke alergijske reakcije, a niste na vreme reagovali, postoje naravno lekovi. Eto, u mom slučaju ja sam morao da idem čak da primim taj neki koktel, takozvanu antišok terapiju, koja je kombinacija i antihistaminika i kortikosteroida, tako da, ali što se tiče tih nekih lekova koje savjetujem da obavezno roditelji... Što kažu must have. Da, must have uvek u svojoj kućnoj apoteci, ali ne da kažem samo u kućnoj apoteci, nego pogotovo ako idete negde u prirodu, sad je lepo vreme, svi se hvatamo se i čačalice i Srebrnog jezera i sve to. I zato je obavezno, znači da sa sobom ponesete neki od antihistaminika. Ima ih zaista dosta, naravno razlikuje se i cena. Evo ispred nas ovde se nalazi cetirizin, jedan odličan preparat, znači preparat koji zaista toplo preporučujem da se ima i ovim putem apoteka Nana poklanja nekom ko se javi na 531-631. Evo već sada, da. Već sada, znači možete da pozovete i da imate poklon od nas u vašoj kućnoj apoteci, da uvek kada krenete napolje ponesete ovo sa sobom, jer ne Bože, eto, alergijska reakcija, pričamo o tim nekim stvarima koje lete u vazduhu, ali mnogo puta sam bio svedok nekih slučajeva gde čak napad nekog insekta može da izazove teške alergijske reakcije, od običnog komarca, pa ne znam, čak ima i nekih muva koje prave alergiju, naravno jedose, pčele, a da ne pričamo o stršljenu i obadu i tim nekim baš toksičnim insektima gde mora odmah da se popije neki antihistaminik i da čak
se odi u bolnicu da se primi ta antišok terapija, jer bio sam svedok jednog slučaja gde moj komšiju je ostršljen i to je totalno za par sekundi čovjek je potpuno se deformisao, nisam mogu da ga prepoznam. I brzo smo otišli do bolnice, hvala Bogu stigli na vreme i sve je bilo u redu. Sad da je on pri sebi imao antihistaminik? Ja sam odmah dao, sve je to bilo u redu, ali to su ti neki slučajevi gde jednostavno mora uz antihistaminik da se uzme još nešto. Nabrojat ću sad, ovo za prvu pomoć. Naravno, uvek morate da imate, pogotovo i za bebe, sad evo, pošto ja sa svojim sinom šetam dosta, vidim da i grad i čačalica su puni dece i roditelja, uvek imajte sirup neki, jer dete može, eto, obratite pažnju da krene suvo, da kašlje, pa čak malo i teže da diše, odmah u tom slučaju ide Aerius. Jednom dnevno se Aerius ili pressing sirup, eto da nabrojimo cetirizin, zatim Xizal, to su dakle ti antihistaminici, imamo aktivni principi su loratadin, desloratadin, cetirizin konkretno, eto, to su ti neki koje možete naći u apotekama NANA, ali kažem, ovim putem apelujem da potražite odlične preparate za imunitet i da spremno sa polinolom ili nekim od tih sprejeva, alergodil dinista, znači na vreme sprečite upravo ove alergije. Još jedno pitanje, pri istiku smo ove naše teme, koje su jače alergijske reakcije? One alergijske reakcije na hranu ili na polen? Zaista ne mogu da kažem jedno ili drugo, jer potpuno smo individualni, neko eto čak može biti alergičan i na te neke komponente iz hrane, zato postoje ti neki alergološki testovi gde se tačno ispita na prašinu, na ambroziju, na bubašvabe, znači to je ono bockanje jeste, kada dođu alergolozi, to sam ja kao mali radio i zaista dobra stvar da se jednostavno zna čega da se, šta da se upravo izbegava. Ali kažem, u tim nekim težim oblicima koji mogu nastati i od hrane i od kombinacije lekova i uopšte na neki aktivni princip u leku, pa čak i na neku pomoćnu supstancu možete biti alergični. U tim nekim slučajima kada nastane bukvalno ta anafilaktička reakcija, moraju da se koriste pored antihistaminika, idu kortikosteroidi, znači deksazon ili lemud solucija da se primi intravenski ili pak u inekciji. Tako da često i na moru alergija na sunce, znači nešto što eto čekat će nas sad kada dođe leto, tako da ovim putem apelujem i da obratite pažnju, ako volite da se sunčate, da na vreme krenete da pijete beta-karoten, znači ima u tabletama beta-karotena, u apotekama NANA, mjesec dana, 15 dana pre će biti sasvim dovoljno, znači pre nego da odete na odmor gde ćete intenzivno da se sunčate, da krenete da pijete beta-karoten i mnogo ćete bolje da prođete i boja će se mnogo duže zadržati, ali nigde na put bez antihistaminika i naravno ovih lekova za imunitet koje trebate piti i sad, a i tokom i proleće i leta. Dobro, evo još jedno pitanje, to sam izostavio, te pitao možda ovog na početku, vezano za grupe namirnica. Da li postoje neke koje generalno pospešuju ili umanjuju opasnost od alergijskih reakcija? Pa postoje... Osim ovdje uslovnici na hranu, naravno. Od malena, znači bebe već mogu imati problema sa tim nekim alergijskim reakcijama koje se eto na različite načine manifestuju kod njih, kao na primjer takozvana intolerancija na laktozu, to je jedna vrsta, da kažemo, alergije. Pa ne znam, bolest, vrlo dobro poznata celijakija, bolest znači problem je sa glutenom, osobe moraju izbjegavati gluten, jer bukvalno dobijaju tu alergijsku reakciju iznutra od hrane. Tako da, na primjer, deci neko ne odgovaraju neke namirnice, pa češće su sklona razvoju ojeda, znači na guzi. Tako da, eto, kažem, sve je to totalno individualno, ali, eto, kažem, od malih nogu, bukvalno od 0. dana života, prvog dana života, mogu da budu skloni tim alergijama i to mora dobro da se ispita, jer nije dobro živjeti sa tim nekim problemima
od samog starta, ali kažem, eto, ove osobe koje, na primjer, imaju problem sa glutenom, znači oni moraju da izbjegavaju sve što ima gluten. Novak Đoković style, ali tako, eto, on je to otkrio, pa je... Otprilike to, ali naravno dosta slučajeva ima gde ljudi odu s tim nekim simptomima i onda se ne prepozna da je odmah taj problem, nego lečimo nešto drugo, a organizam mnogo pati, tako da je to veliki problem. Da, zašto je, recimo, često, ja skoro sam baš imao rođendan na kome, kada je roditelj jedan doveo dete, rekao, pazite, samo alergični na kikiriki, zašto kikiriki, recimo, baš tako, i uopšte ta grupa, to je jezgrasto voće, kako se zove? Da, jagode, na primjer, kikiriki, to su eto te neke namirnice koje imaju te neke alergene. Mi u suštini ovde nemamo, to nije na našem podneblju, to dolazi negde sa strane gde jednostavno ljudi mogu reći, ajde, da im je čak i urađeno da imaju podnošljivost, imunitet na sve to. Zato što to nije ovde konkretno na našem podneblju i nije nam se razvio taj neki imunitet, moramo biti obazrivi. Zato deci se ne savjetuje prvo med da se daje u tom prvoj godini života, drugoj, jer jednostavno može doći do te neke alergijske reakcije na med, na kikiriki, na lešnik. Znači, lešnik imamo kod nas, ali kao treba i to izbjegavati, jer hvala Bogu, ja sam svom sinu dao, jeli smo neku tortu sa lešnikom i nije bilo nikakvih problema. Traži i druge parče. Obožava da ručka. Tako da, kažem ti, budite jako obazrivi, pogotovo ako imate problema od malena, znači, a i vi koji niste nikad imali problema sa alergijama, nemojte da se iznenadite ako vas to napadne. Ali ima leka, zato sam i ja tu, potražite u apoteci Nana šta god da vam treba i eto, nadam se da je nekom bilo danas korisno, tako da zaista poslušajte još jedan put ovaj video koji će biti na mom sajtu apotekanana.rs u opciji blog, a upravo smo bili live na grupi Apoteka Nana Požarevac na Facebooku, tako da evo vidim da imamo gledalaca, tako da evo javljaju se ljudi, veliki pozdrav za vas. Tako da nadam se da ćete izvući neke korisne pouke. Jeste, ako ste nešto izostavili, eto, nemate vremena da preslušate i volite ovako lični kontakt više, eto, Apoteka Nana je jedna u gradu, odaberite onu najbližu, koju god odaberete, dobit ćete adekvatan savjet i ljubaznog Apoteka Nana uvek sa vama, to je naš slogan. To je naš slogan. Stevane, hvala puno na izdvojeno vremena, eto, siguran sam da smo pomogli mnogim ljudima koji imaju probleme sa alergijama, a eto, u sledećoj emisiji odabrat ćemo neku drugu temu, zavisi šta budu najviše tražili ljudi koji grupu lekova i mi odlično se po tome rukovodimo. Sa nama bio Stevan Stevanović iz Apoteke Nana, imamo još 20 minuta dobre domaće pop i rock muzike, da u njoj uživamo do 10 sati dokle traje još jedno nedremanje.